ovde, da ovo uključimo, ovo tehnologija me muči malo tu. Ja manuelni tip, a ovo sve elektronika i svašta nešto. Naravno uvek pozdravljam sve, ali posebno uvek pozdravljam najistrajnije, oni koji su ovde uživo, oni koji odluči ipak odvojiti neko vreme, podržati nas, poslušati informacije o Skyway-u. Danas je 30.8.2021. godine, ponedeljak. I naravno kao svaki ponedeljak, webinar Skyway, po kojem pričamo malo o tehnologiji, obično malo o vozilima, malo o novoj pruzi, kako će novi sistem uticati na razvoj, gde pomaže, dokle je sve to stiglo od početka i kad naravno kakva su očekivanja. Ja sam Atila i družit ćemo se danas i pričati o Skyway-u. Možda malo drugačije nego do sada, jer mislim da ima tu neke stvari koje možda treba pomenemo, da ne bude baš ni dosadno, a da ne pričamo uvijek stalno isto, kao što kažem. Nadam se da ste se odmorili, udobno smestili, pa da krenemo. Ponedeljkom pokušavamo da vam sažmemo informacije koje su se desile tokom prošle nedelje, možda ste to već primetili. I naravno uvek pokušavamo da predstavimo projekat iz raznih uglova koji se nekima čini već i dosadan. Ali realno pokazalo se u praksi da kod nekih investitora koji kažu da ovo čuju više puta i stalno pričamo isto, ali nekako uvek se postavljaju ista pitanja se vrte. Znači, ljudi čuju, ali ipak ne shvataju informaciju koju želimo preneti ili je nismo dobro preneli. Ili je to obično zato što ih je možda neko ranije nije dobro informisao, a ne prate baš informacije, ne znam. Ili je možda nešto krivo rečeno, naravno uvek ostaje opcija da su čuli samo ono što su želeli da čuju. Pa tako mi svaki put iznova ispričamo sve u kompletu. Evo i danas, možda malo drugačije, opet da zađemo, kao što sam rekao, u neka pitanja, teme, koja možda manje zalazimo u dubinu nekih takvih tema. Realno to sam odlučio zato jer se ja sam se sretao u stvari ovih dana sa ovim temama, ovim pitanjima, a da sam razmišljao da možda i vi imate takve susrete i srećete se sa ovakvim temama, ali vidjet ćemo, možda je to realno samo moje iskustvo. Znamo svi zašto smo ušli u ovaj projekat, zbog toga što nam se svidela ideja. Ušli smo je većina nas sa jako malo znanja o tehnologiji, a mnogi su došli sa još manje znanja o investiranju. S time se možda možemo složiti, ne moramo. Ali većina nas, 90% ljudi je iz te branše. Naravno, to uopšte nije nikakav problem, jer realno ne rađamo se naučeni, već stalno učimo, razvijamo se, pokušavajući držati ritam sa ovim razvojem u svetu. Realno, mnogo puta pominjem da kada uđemo u svet investicija, trebamo pratiti razvoj projekta koliko toliko koji smo investirali. Ne da trebamo biti fanatički nastrojeni da budimo svaki dan 16 sati u projekat, ali sa vremena na vreme, naravno zavisno se od projeka, barem mesečno jednom ili dvomesečno, da malo iščitamo, pogotovo ako sad pričamo o Skyway-u, da iščitamo malo e-mail koji nam kompanija šalje nedeljno, da otvorimo ponekad neki snimak webinara, pa makar ga i ubrzano pretrčali, da budemo barem malo u toku. A druga stvar, kada ću ulazimo u svet investicija, malo gledam slike. Ili smo već ušli, informišimo se malo o tome šta nas može očekivati, šta možemo dobiti ili izgubiti, koje su tu prepreke u svetu investicija, koliko brzo može da nam povrati novac ta naša investicija. Naravno i trebamo pogledati koliki je rizik investicije. Moramo računati moguća klizanja, naravno bez obzira na plan koja je kompanija postavila. Videli smo šta se dešava u svetu. Usput naravno moramo biti spremni da u svakoj kompaniji realno ima promena, pogotovo u razvoju, a i kompanije koje su već duže na tržištu i kod njih ima promena. I to je razlog prilagođavanja novim situacijama u svetu i da ima mnogo prepreka koje kompanija rešava, a realno možda to i mi ne vidimo ili ne znamo.
Realno ako pogledamo od samog početka istoriju ove tehnologije, vidimo da se razvija već dugo vremena. I da bez obzira na sva dešavanja u svetu protivljenja protiv novih tehnologija i tehnologije Skyway, ali realno Skyway kao takav lagano se probija u svet korak po korak, vidimo da je vlasnik, da je vlasnik Anatolij Junicki, osnivač Skywaya, od samog početka predstavlja jednu sasvim inovativnu tehnologiju koja realno nije skroz inovativna na taj način, nego je to inovacija, tako reći, u kombinaciji materijala koji se koriste i koji do sada na ovaj način nikada nisu korišteni. I zbog toga je Skyway ima veliku prednost. I realno sam Skyway je projekat koji može pomoći mnogima u svetu, poboljšati, ubrzati mnoge stvari. Osnivač je okupljao prvo ljude samo oko sebe, svoje prijatelje, poznanike, a sada kad pogledamo i slike i samu situaciju, ima tu mnogo više ljudi, to je stotine ljudi sada već radi na projektu. Tu su, znači, ljudi inovatori, programeri, dizajneri, inženjeri, naravno i velika količina majstora u svojoj struci, na primjer metalnoj, od bravara, zavarivača i tako dalje. Kompanija je ako realno sagledamo, za kratko vreme došla u fazu da se sada već ljudi javljaju da rade u kompaniji. To je jedan veliki korak, a to naravno samo pokazuje da je kompanija da zgradi dobar renome. Sada kada kompanija zapošljava ljude koji su van već bivših ruskih republika, tako reći, postala je međunarodna kompanija, da ne kažem svetska, bez obzira što još nije stigla u onu fazu koju mi očekujemo. Ako pratimo informacije o razvoju, videli smo da se u početku kompanija pojavljivala intenzivno na nekoliko velikih sajmova kako bi skrenula pažnju investitorima. Malo da vam dam slika, da ne zaspete slučajno. I naravno da skrene pažnju svima koji traže rešenje za probleme u saobraćajnim čvorovima u svom gradu, u državi. Prikazavši inovativnu tehnologiju, tako reći saobraćajni sistem koji koristi tehnologiju i materijale drugačije od ostalih kompanija kompanije do sada, pokazavši naravno time i neke stvari mogu napraviti mnogo jeftinije, da saobraćaj ne mora biti zamršen, a može biti brz i bezbedan i komforan, a u sve to kad sagledamo i mnogo pristupačniji od dosadašnjeg saobraćaja, to jest prevoza. Tu mislim naravno gradski, prigradski, međugradski i da ne zaboravim i teretni prevoz. Pošto je, ako drugu stranu gledamo, prevoz uvek bio neki biznis, pogotovo ako prevoz radite bezbedno, brzo, a uz to još i povoljno. A uz to sada prilazite kompletnom tom sistemu ekološki i pazite na ekologiju i okolinu, ne oduzimate dragoceno zemljište. Naravno, ovde, pošto pričamo o potpuno novom saobraćajnom sistemu, sve treba testirati i sertifikovati, kako bi to naravno sve moglo ući u svakodnevnu upotrebu. Šta znači sistem i zašto uopšte kažemo sistem? Pa to je iz prostog razloga, Skyway tehnologija se gradi na stubovima. Vozila se kreću na točkovima po šinskom delu, od stanice do stanice. Realno moraju se izgraditi potpuna nova infrastruktura za pristup vozilima, to je stanice za ulaz i izlaz putnika, kupovine karata i naravno vrlo bitan detalj, protok brzine putnika i vozila. Što znači da brz protok dolazećih vozila, znači da što brže uđe na stanicu i da što brže izađe i da što ljudi manje čekaju i na vozilo i da se ne stvara gužva na stanicama. Naravno, da bi sve ovo funkcionisalo, potrebna su testiranja. Testovi se rade digitalno, pa nakon toga u laboratorijama. I naravno, nakon toga na testnim stazama. Testovi
testnim stazama koje realno postoje trenutno dva mesta u svetu, i to u Belorusiji, Marina Gorka, i naravno u Emiratima, u Šarjahu, ili Šarđi, kako već ko kaže. U Belorusiji tehnološki park pod nazivom Ekotehnopark gradi se i razvio 2015. godine. Sada tako reći već šest staza za razna vozila i opterećenja, kako naravno za putnički, tako realno i za teretni prevoz, sa stanicama, okretištima i laboratorijama. U Ujedinim Arapskim Emiratima vozila za tropske uslove testiraju se u Šarjahu, sad već na više staza. U sve ovo dodao bi još nešto. Mnogi previde, jer ne gledaju dovoljno široko i postavljaju pitanja kao što su: do kad će se više testirati? Koliko će više biti izgrađeni testnih staza? Kada će već komercijalni projekti? Ta pitanja se vrte pa se vrte. Kao prvo, previdi se, na primjer, da autoindustrija testira mnoge stvari, na primjer motore, ogibljenja, slične stvari, godinama unapred, a neke stvari su već postojeće. I previdi se da oni već imaju izgrađene staze, tesne staze, vozila se mogu testirati u raznim uslovima. Ali jedno, još nešto što zaboravljamo, da autoindustrija se razvija već više od 100 godina. A Skyway je tek na početku razvoja. I sve ono što autoindustrija ima, ili bilo koja druga industrija, Skyway tek treba da napravi. Testovi postoje kako bi se ustanovilo koji deo koliko opterećenja može da istrpi, kako bi se dale određene garancije, parametri za promenu delova i naravno zbog same sigurnosti o kojoj sam već više pričao u prošlom webinaru. Naravno, tipovi vozila, tu su opet se postavlja pitanje. Ovo nije automobil, smislite, dizajnirate, testirate, bacite ga na tržište uz dobru neku reklamu nekog poznatog brenda. Kao prvo, brend se gradi. Skyway tek gradi svoje ime, i pogotovo u ovoj industrijskoj grani. A vozila napravljena za predstavljanje su napravljeno više varijanti. Prvenstveno da se pokaže raznolikost i raznolikost mogućnosti same Skyway tehnologije i naravno i samih vozila. I tek posle prikaza se dolazi do toga šta koje tržište traži, koje veličine, brzine i koji kapacitet i slično. I onda se vozila prave nova za određena tržišta ili se naravno prilagođavaju već postojeće ako ona odgovaraju. I onda dolazimo do testiranja. Da li istih ili novih. I onda dolazimo do tih svih detalja, znači mnogo testova, mnogo kilometara da bi se dobio jedan sertifikat za vozilo. Na primjer, vozilo može da se koristi, da bi se realno vozilo koristilo u svakodnevnom saobraćaju. I da odgovara svim bezbednostnim propisima, zakonima određene države. Realno, ovo je bilo čisto informativno za one koji pitaju zašto više tolika testiranja, gradnja svih tih tesnih staza. Nadam se da je možda za nijansu jasnije, bez obzira možda što ti ljudi sad u ovom momentu možda nisu ovde, ali se možemo nadati da će poslušati i da će malo razmisliti i možda naći neku rečenicu u svemu ovome što sam ja danas ovde pričao. Sve to dodatno se radi zbog toga kako bi se izbegle i negativne stvari, to je sudar vozila, iskakanje šina, da se ne bi desilo da vrata nekog pritvore kod ulaska ili izlaska iz vozila, da senzori rade u svim mogućim uslovima, mogućim i nemogućim, da tako kažem. Mislim da mnoge situacije koje mogu nastati, jer obično su tu kod vozila za ulazak i izlazak, kada vrata pritvore ili pritvore neku osobu, kako bi klima, na primjer, radila adekvatno u svim uslovima, i realno je prozor ne možete da otvorite jer tako nešto tu ne postoji. Ukoliko se desi kvar na vozilu, kako će ono biti pomereno do stanice ili kako bi se evakuacija odradila? To ste možda već videli, ima jedan novi video gore od nekoliko minuta. U drugim slučajima, na primjer, šta ako negde izbije požar, kako će se odraditi evakuacija? Niz drugih slučajeva treba da se spremi vozilo da odgovara svim ovim propisima, pogotovo putnička vozila, kod kojih postoji niz detalja da bi sve ovo funkcionisalo i to na maksimalnoj bezbednosti.
bar što se tiče putnika. Naravno, sve ovo ide relativno brzo, bez obzira što je nama to čini da se da to dugo traje, a bit će još brže kada sve krene, a naša pažnja bude usmerena na gradnju novog komercijalnog projekta ili pokretanje, puštanje u rad novih tranzitnih linija. Realno, sada kad smo već tako reći absolvirali sve ove detalje za razvoj i zašto je sve to potrebno, sva ova testiranja i zašto svi ovi sitni detalji, krećemo jedan korak dalje. Sve ovo realno pominjem iz razloga jer se srećem sa ovim pitanjima i to mnogo puta. Postoji mogućnost da možda se i kod vas pojave slična pitanja, pa eto možda eto za usmerenje može biti interesantno. Sledeći korak je naravno finansiranje. Ako pogledamo jednu stranu, ako ste već radili nešto ili pokušali nešto pokrenuti bez novca, a da vam to na možda neko drugi isfinansira za vas, znate koliko je to teško. Imate ekstra projekat, ekstra ideju, nemate financije. Banke vam neće pomoći jer nemate pokriće, verovatno. Ali ako imate, imat ćete debele kamate jer ste još neki početnik i ste projekat visokog rizika. Ako i uspete, naravno, u samom startu da izvučete neki novac od njih. A teško je naći da neko finansira sa mnogo novaca, a da ne želi neki veliki udeo u tom projektu i naravno da ne želi neku mogućnost upravljanja da on donosi neke odluke. Neki bi to da otkupe sebi, neki bi da otkupe pa da je stavi u fioku jer im ne odgovara. Im interes da vaš projekat sada proradi. Tako naravno dolazimo do jednog famoznog finansijskog instrumenta kao što je crowdfunding, koji se spominje mnogo, mnogo puta. Ali pre nego zađemo u širinu, dubinu ovog crowdfundinga, da malo samo dotaknemo investicije sa jedne druge strane. Jer sam rekao da mali broj ljudi dolazi ovde sa velikim iskustvom. Svet investicija je dosta kompleksan. Zavisno naravno u koju investiciju ste spremni ući. Da li u investiciju sa malim rizikom, srednjim ili velikim? To znači da li hoćete veliku dobit, srednju dobit ili malu dobit. Želite li investirati dugoročno, srednjoročno ili kratkoročno? Kombinacije su raznolike i može se napraviti odlična kombinacija po vašim potrebama. Ali trebamo biti svesni da investicije nose sa sobom i rizik, koji nas nisu učili u školama da to postoji, ali realno u kompletnom životu našem postoji rizik, svesni mi bili toga ili ne, ili priznali, da tako kažem. Negde postoji vremenski rizik, negde su mogućnosti nekog delimičnog gubitka sredstava, negde pak možemo izgubiti i ceo uloženi iznos. Moramo znati na šta smo spremni, gde ulazimo. Mogućnosti su velike, naravno ne mora se desiti ništa negativno, ali mi moramo biti spremni otpisati neke od projekata ako ušli u svet investicija. Ako malo zađete u svet investicija, vidjet ćete da profesionalni investitori investiraju stalno, šta više u desetine projekata godišnje, tako gradeći svoj portfolio sa kratkoročnim, srednjoročnim i dugoročnim investicijama. I naravno deo profita opet vraćaju u neku novu investiciju. Zašto je to tako, o tome možda možemo da pričamo možda neki drugi put, ako vam je to interesantna strana priče. Ali ipak da se mi vratimo našem crowdfundingu. Kompanija je za osnovno finansiranje projekta odabrala crowdfunding i to iz više razloga naravno. Negde sam zagubio sliku. Prvo, ovo je jedna od mogućnosti za obične ljude da prisustvuju podeli udela u jednom velikom globalnom projektu, što je odlična vest za nas male koji imamo manje novca, ne milione i milijarde. Ali crowdfunding pomaže naravno i kompaniji da zaobiđe banke, kao što sam malo pre rekao, i njihove velike kamate ili halapljive velike investitore koji bi realno sve to uzeli za sebe, da oni to sami kontrolišu. Uz to crowdfunding, ako se dobro odrađuje, sam marketing, omogućava kompaniji stalan priliv sredstava i naravno tako sama kompanija ima mogućnost da se konstantno razvija.
Ako malo proguglate internetom, vidjet ćete da mnoge kompanije rade kroz finansiranje crowdfunding. I to ne samo startup kompanije kao Skyway ili neke nove, nego čak i velike kompanije koje pokreću neke sopstvene nove projekte. Kako sam već rekao, u svetu investicija ne očekujte nikakve garancije. To u realnom svetu ne postoji. Ne možete garantovati realnim za svoj posao da sutra, preko sutra treba da dođete na posao da radite. Isto tako ne možete garantovati nikome, ako vi počnete nešto raditi, da će to 100% uspeti. Iz kog razloga? Jer toliko mnogo stvari može da utiče na uspeh, to jest neuspeh jednog projekta, da vi realno nemate i ne možete mnoge stvari kontrolisati. Ali imate plan i prilagođavate se naravno situaciji i menjate planove naravno na osnovu nastalih situacija kako bi opstali i došli naravno do krajnjih ciljeva da vaš projekat zaživi, da stane na stabilne noge, da vi počnete dobro da zarađujete i da rastete. Ovo vam ne pričam ovo da vas zaplašim, već vas samo informišem da se ne iznenadite ako u nekim situacijama, u nekim projektima, jer realno ne uspeva svaki dobar projekat da se probije na svetlo dana. Znači, ne prođe svaki projekat kao Skyway i treba biti svestan rizika i investirati u više projekata. I to zbog vaše sigurnosti i naravno sigurnosti vaših sredstava. Ako idemo korak dalje, Skyway radi finansiranje sa crowdfunding sistemom i omogućio je ljudima da finansiraju u ratama svoje pakete, znači svoje investicije, kako bi sebi olakšali investiciju. I omogućeno je da na ovaj način realno jedan prosječan investitor, jedan prosječan čovek investira mnogo više nego kada bi samo jednokratno jednom investirao 1000 ili 2000 dolara. Jer ovako ćete možda investirati i 5, jer su to rate koje vam mesečno može istrpeti budžet. Mogućnost preporuke. Tu neki to gledaju pozitivno, neki to gledaju negativno. Sve to naravno po volji. Ali, imamo tu uvek neki ali, svaka kompanija daje novac na reklamu, jer nekako mora da se pročuje, jer bez reklame je zaborave, čak i najpoznatije kompanije imaju reklamu. Morate biti prisutni na tržištu i to stalno. Realno preporukom je Skyway sebi omogućio da informacija ide od usta do usta, da dopre daleko do velikih struktura i grupe ljudi, naravno i pojedinaca. Jer kako bi mi dobili informaciju da nam neko to nije rekao, spomenuo ili možda postavio na društvenim mrežama gde smo mi to videli i zainteresovali se. Svi mi, ako drugu stranu gledamo, radimo za novac. Jer u takvom svetu živimo da bez novca realno nemate neku realnost, da ne možete ništa. Još ne možete platiti struju, ne možete putovati, ne možete priuštiti sebi neke stvari koje volite. Realno kompanija daje određeni procenat za rad. Što u suštini realno znači da novac dobiješ samo ako tvoj rad donosi plodove. To jest nove investitore koji plaćaju određena sredstva. Što je odlična stvar, je tako? Ne plaća da vi sedite i pijete kafu na prazno, nego plaća da napravite za napravljene rezultate. Ako se više aktivirate, više zaradite. Što je sasvim korektno, ako tako gledamo. Je tako? Je tako plaćaju i sve firme u kojima mi radimo, ili ljudi koji rade. Ili možda i ne. Tako kompanija realno dolazi do investitora kroz preporuke za faze razvoj. Ako pogledamo realno da nema takvih ljudi koji traže nove mogućnosti, ispitaju umesto nas neke detalje oko projekta i voljni su naravno da nam proslede informaciju, mi bi realno jako kasno ili možda čak i nikad saznali za ovakve mogućnosti, znači prohujali bi sa vihorom, dok mi skontamo vidi izgradilo se nešto novo. Nismo videli kada se razvijalo, ali smo videli kada je već bilo gotovo. A sad imamo mogućnost da budemo deo toga u samom razvoju.
pa smo možda, pošto nemamo iskustva, malo i nestrpljivi. Možemo mi njih kritikovati da su nam dali informaciju ovakvu ili onakvu i da ona nije na kraju donela baš očekivani rezultat u nekim projektima. Ali oni isto investiraju svoj novac koji dele informaciju. Oni su isto investitori. Oni podele informaciju jer misle da ljudi treba da znaju za nju. A mi smo odrasli, sami trebamo odlučiti da li je ta informacija o određenom projektu za nas ili ne. I pored tih informacija koje dobijemo od strane jedne osobe, trebamo se informisati i na drugim mestima, a ne oslanjati se samo na jednu određenu informaciju sa jedne strane. Nema trenutno još novosti o tokenima, barem je ja nemam više od onoga što je podeljeno do sada na vestima. Jer realno kada u suštini kompanija stane na noge i izgradi svoj brend, svoje ime, onda se lagano vrata otvaraju nekim drugim smerovima. Ali ono što je bitno, treba pregurati ove faze razvoja. Crowdfunding obično koriste za finansiranje razvoja startup projekata. Kako sam već spomenuo, nikad ne smete zaboraviti da je svet investicija uvek sa sobom nosi dozu rizika. Ako to shvatimo, nećemo se nikada iznenaditi da neki od projekata potone ili propadne iz nekog određenog razloga. Jer mi imamo još 5-10 projekata koji rade. Naravno, nisam ja nikakav savetnik, ali iskustvo pokazuje da ovaj pravac funkcioniše. A naravno kada se desi da se neka investicija propadne, izgubi, onda nam je svako kriv, ceo svet nam je kriv za sve ovo, jer smo povređeni. To je samo iz razloga jer se nismo informisali dovoljno. Nismo uzeli dosta znanja iz oblasti u koje smo ušli. Nismo razumeli pravila igre. I samo mi sami možemo biti krivi za neke naše odluke, niko drugi. Jer nisu sve investicije prevare. Šta više, u zadnje vreme ima mnogo kompanija koje rade dobre projekte sa dobrim zaradama. Tada kada smo realno utvrdili da crowdfunding koriste za finansiranje novih projekata, da u investicijama ne očekujemo garancije, to jest igra se igra po nekim drugačijim pravilima nego na koje smo navikli. Realno igre jesu ponuda za sve i mogu se ponuditi svakome, ali nije svaka investicija dobra za sve. To je realno i lepota investiranja, jer ako neko voli da rizikuje i ulazi na samom početku, neko baš ne voli toliki rizik pa će sačekati da vidi šta se dešava i dolazi tek kasnije. I neko ne vidi mogućnost i ide svojim nekim drugim pravcem i to je sasvim normalno. Ali moramo biti svesni da je Skyway jedan kompleksan projekat koji pomaže u rešavanju saobraćajnih čvorova, u izgradnji novih saobraćajnih infrastruktura, kako u sadašnjim gradovima postojećim, a naravno tako i u novim koji nastaju i tek će nastati. Na šta tu mislim infrastruktura? To su nove stanice, nova okretišta, novi objekti, servisni parkovi. Skyway nudi sistem, ekološki sistem koji je drugačiji od drugih. Nudi brzinu, nudi sigurnost prevoza. Nudi mogućnost da ljudi izađu iz gužvi, da ne lutaju tražeći parking, da ne gube vreme na aerodromima, nego da idu komforno, brzo iz jedne tačke u drugu, u tačke A, u tačku B, kako već. I to bez stresa, naravno, bez čekanja. Naravno, i po povoljnoj ceni, što je vrlo bitna stavka u ovom kompleksu. I ako gledamo drugu stranu, znači mora biti ekološko čisto, da radi na struju, da ne oduzima kvalitetnu zemlju koju sam već spominjao. A uspod je tu Skyway koji ozelenjava okolinu gradeći eko kuće, linearne gradove, još mnogo toga. I samo kada se sve ovo nabroji, već moramo biti svesni da je ovo jedan dugoročan projekat. Dugoročan, znači nije 2, 3, 6 meseci, niti 2, 3 godine, nego je možda malo duži.
jer za pravo ostvarenje ovakve vizije, ovakvog projekta, treba vreme. Vreme da se testira, napravi, prihvati, izgradi nekoliko trasa dok krene prava mreža Skyway trasa u svetu. Tada će Skyway biti pravi div na ovom tržištu. A za to je potrebno još samo malo strpljenja od strane, pogotovo od strane investitora, malih investitora. Jer ako pratite informacije, trenutno je kompanija u predzadnjoj fazi razvoja. I kako ste u zadnjim webinarima već čuli i pratite vesti Skyway, Skyway se pojavljuje skoro u svim medijima, televiziji, širom sveta. A uz to, bez obzira na toplo leto, letnje odmore, dok smo mi pijuckali i odmarali se, kompanija se intenzivno sprema za veliki Expo 2020, 2021 u Dubaju, koji će biti od oktobra do marta 2022. Od oktobra 2021. do marta 2022. godine. Skyway će da bude prisutan od početka do kraja. Mnoge kompanije, pogotovo inovativne kompanije, koje su se pojavile na ovakvom sajmu, nakon jednog ovakvog velikog propagiranja, predstavljanja, prosperirali su za kratko vreme. I naravno, to se očekuje od Skywaya, jer je interesovanje i ovako veliko, a pojavljivanje na ovom sajmu ovakvog kalibra trebalo bi samo da ubrza korake i razvoj. Završetak razvojnih faza, naravno. Kada smo kod razvojnih faza, da pojasnimo onima koji pitaju do kada više te faze, kada će više kraj ovoga. Kao što znamo, kompanija kroz crowdfunding propagira prodaju udela, to jest mi finansijamo razvoj kompanije, imamo mogućnost uzeti udeo u kompaniji, koji će kasnije preći u deonicu. Naravno, ne moramo to učiniti, ali svima je to bio cilj da jednog dana imaju pasivan prihod. Kada je počelo ovo propagiranje, rizik je bio tada mnogo veći i kompanija je davala mnogo više udela za relativno malu sumu novca. Kako se projekat razvijao ovih nekoliko godina, rizik se drastično smanjio i kompaniji je trebalo manje da motiviše investitore jer je rizik manji. I vremenom iz faze u fazu količina udela za istu sumu novca se smanjivala. To jest cena udela je rasla. Ako samo pogledamo, na primjer, onaj koji kupuje udeo u 10. fazi, na primjer, radi, za 1000 dolara dobije skoro 100.000 udela. A ako pogledamo drugu stranu, onaj ko odluči danas da kupi za istu sumu novca udeo, dobije mnogo manje, to je dobije oko 30.000 udela. Znači drastična razlika. Faze razvoja su napravljene da bi se projekat planski razvijao. Tačno se zna u kojoj fazi, koliko novca treba da se sakupi, ali to nije jedina stvar koja je bitna, nego za razvoj postoji plan, što je sve zacrtano da se napravi u toj fazi i kada sve to stoji, onda se prelazi u sledeću fazu. Kako sam već spominjao, sve se radi planski, ali kako u našem svetu koji smo izgradili za sebe može doći do klizanja planova i vizija, isto tako i kod kompanija koje su napravile plan razvoja, moraju da se prilagode promenama i dešavanjima u svetu, naravno kako političkim, tako i ekonomskim. I time se plan automatski menja kako bi kompanija nastavila razvoj, postigla svoj cilj. Bez obzira na sve, uvek se može desiti neki zastoj ili neka poteškoća koja realno može usporiti kompletan razvoj jednog projekta. Tako ako sagledamo, Skyway je za relativno kratko vreme došao u fazu da bude pred vratima komercijalnih projekata, bez obzira što još nije završio faze razvoja. Ali svaki korak mora biti dobro proračunat zbog razvoja kompanije, tako i sigurnosti samog projekta, investicija i naravno investitora. Kada spominjem komercijalne projekte, ne treba zaboraviti da Skyway nije državna kompanija. I nije bitno da se jedan projekat napravi pa će biti nekako. Znate ono kako kažu, kako ćemo pa lako ćemo, pa nije baš tako uvek. I kada je neko zainteresovan za Skyway projekat u svom gradu ili u svojoj državi,
sem proračuna troškova gradnje i mogućnosti postavljanja sistema. Tu su geodetski i saobraćajne strukture. Kako se to sve uklopiti sa ostalim saobraćajnicama? Postoji jedna vrlo važna stavka, a to je profit. Jer kao što znamo, Skyway želi imati udeo u svakom projektu, ne samo prodati ga. I želi imati i svoje projekte koji su 100% u vlasništvu Skywaya. A to znači da projekat mora biti isplativ. A to je isto jedan od važnih stavki. Mora im biti dovoljno putnika ili dovoljno tereta za prevoz kako bi jedna trasa bila isplativa kompaniji. Jer jedino tako, i investitorima, naravno. Jer jedino tako može opstati i razvijati se, rasti. A druga stvar, jedino tako investitor može biti zadovoljan. Šta je ono što mi možemo raditi? Kako mi možemo doprineti dodatnim investicijama? Zašto to stalno spominjem? Pa realno, pozitivnim razmišljanjem i pozitivnim pričanjima, možemo preporukama uticati na nove investicije. Možemo početi pričati još pozitivnije o projektu nego do sada, jer smo realno mi investirali u ovaj projekat. Jer ako smo kliknuli na potpis ugovora nakon otplate paketa, šta to znači? Onda smo mi imamo udeo u kompaniji, koliki god da je, koja je realno jednim delom i naša kompanija. Nadam se da su informacije o ovim temama malo jasnije, bistrije, barem onima koji nisu razumeli, ili da su i oni koji su razumeli dobili možda jedan mali dodatak u svemu ovome. Jer ako je naša kompanija, onda nije problem, da treba da bude sramota da pričamo o tom. Nadam se da oni koji postavljaju pitanje u vezi ovih tema, da sam uspio barem malo njima da pojasnim dodatno neke sitnice, nejasnoće, koje se stvaraju u glavama, možda zbog manjka informacija, to je obično tako. Drugi put, opet nešto drugo, drugačije. Uskud dalje vidimo dosta informacija, imamo podršku medija, mogućnost šta se Skyway može doneti negde, to bude uskoro zvanična informacija, negde nezvanična. Ali sve je to dobro. Realno, trebamo primiti sve informacije, ali prihvatiti i oslanjati se samo na zvanične informacije. Bez obzira što ima informacija da će to ima interesovanja u Emiratima za 50-15 projekata, da je nešto počelo za gradnju, ako je to informacija nezvanična. Znači ne možete se 100% oslaniti na njih. Eto informacija iz Nepala da se Skyway može doprineti razvoju saobraćaja u tim zemljama. Eto Nepal sprema prvi podbase, ima svoju stranicu, evo nekoliko slika samo. Primarne prednosti Nepal biće nacionalna, brza, pouzdana prometna mreža, koja će realno povezati kompletnu državu na kraju. Sekundarne beneficije verovatno će imati još veće učinke. Podve će stvoriti nove mogućnosti, znači kako u zapošljavanju, obrazovanju, poslovanju, zdravstvu, turizmu. Značajne koristi za Nepal biće velike. To će biti dramatične neke finansijske uštede. Pogotovo u izgradnji troškovi po kilometru. Putniku bi trebali manji ukupni troškovi nego da je uzeo u vlasništvo moped. To znači da će vozači potrošiti manje na vožnju pod vejom nego na vožnju mopedom. Nadalje, vozači neće kupovati motore ili automobile, neće morati uzimati to na održavanje. Ovo je već velika ušteda kako u vremenu, tako i u ekologiji. Tako. Nacionalna mreža Podway omogućila bi naravno svima pristup svim selima u cijeloj zemlji. Znači, druga stvar, znači ozlede u prometnim nesrećama bi se smanjile i to na hiljadama. Pogotovo ako pogledamo da je ta država nije toliko razvijena kao naše države, a i ovdje ima dosta nesreća. Podve će ukloniti gotovo sve prometne nesreće i naravno sve ozlede, što je vrlo bitno. Naravno, neće se to desiti odjednom, ali ovo je jedan veliki plan, to je mali korak za veliki plan. Brzina prevoza, svi znaju da
da je prometni zastoj u Katmanduju, usporavaju promet čak do tako nekog, tako reći, puzanja, znači idu kao puž. Izgradnjom građevinskog razreda osiguravajući i zasebnu mikrošinu, recimo udaljenu 8 metara od tla, ubrzat će kompletan promet jer će preći sve ove zastoje u klasičnom putu. I zaustavljat će se naravno samo na stanicama za ukrcavanje i iskrcavanje. Zapravo ako nema potrebe, samo vozilo se neće zaustaviti na stanicama. Neće se zaustaviti na raskrsnicama. Očekuje se da će brzine kretanja prometa se ubrzati sa 10 km na sat do nekih 40 km na sat naspram sadašnjih prevoza. Druga stvar što sam spomenuo, uklanjanje zagađenja. Katmandu je jedan od najzagađenijih gradova u svetu. Veći deo toga zagađenja naravno uzrokuju stari motori, automobili, kamioni, autobusi. Primarni uzrok zagađenja i u dolini Katmandu mnogi su, kao što sam naopet napomenuo, motori, automobili su jako stari. Nepalski motori proizvode veliku količinu crne čađi i drugih naravno otrovnih nečistoća, koje realno prolaze naravno i izlaze iz gorljivih fosilnih goriva, osobito recimo dizel. Ne postoje propisi o korišćenju ovakvih fosilnih goriva, znači nije to Evropska unija. Ovo zagađenje izaziva naravno i zdravstvene probleme i to velikom brzinom. Životni vek vozila se planira da će biti 25 godina ili više, a ne recimo 3, 4, 5 godine kao što je vek automobila koji se kupi tamo. Nova zaposlenja, mogućnosti obrazovanja. Mnogi bi ljudi hteli studirati u školama ili zaposliti se u drugim delovima grada, ali nažalost ne mogu jer ne mogu priuštiti sebi putne troškove ili toliko vreme koliko traje to putovanje. Podve nudi mogućnosti koje pre nisu bile dostupne. Znači recimo revolucionarna je turistička prilika da se gradi podve mreža duž zemlje, privlačit će velike turiste da vide Nepal, da putuju najmodernijim dostupnim prevoznim sredstvom. Realno na stolu za crtanje već postoje dva podve sistema. Jedan u Svetom vrtu Lumbini, a drugi je moram da pročitam, jer nisam zapamtio, u Gokarden Show u dolini Katmandua. Sveti vrt Lumini rodno je mesto gospodina Bude i nalazi se na UNESCO-voj svetskoj baštini, a u drugom delu je jedna grad gde se sastoji od 13 opština u dolini. Za Katmandu evo samo nekoliko detalja, da vas ne ugnjavim. Već je započeto preliminarno planiranje, podizat će se nadzemne površine u visini od 15 metara iznad zemlje, koje će ponuditi realno veliki, jako lep pogled na hramove i terene koji, tako reći, nikada pre nisu bili dostupni, barem ne iz tog ugla, i bit će puno pristupačniji. Trase će omogućiti, naravno, prikladno zaustavljanje kod svih 25 hramova koji se nalaze u celom vrtu. Vozila će primiti oko 12 putnika i u svako vozilo. Vozilo će biti na raspolaganju realno svakih 6 minuta kako bi se osiguralo da posetioci mogu brzo da se kreću iz jednog mesta na drugo sa nekim minimalnim zadržavanjem. Podve staza će pokrivati neku udaljenost od 6 km. Stanice ulaz i izlaz bit će opremljene arhitektonskim projektima u kojima će biti stanice i posetioci će moći da u nekim delovima turističkog dela da uživaju podvi i bez ulaznica. Iako je još u fazi planiranja, preliminarni planovi uključuće i detaljno znači strojarstvo, građevinarstvo i elektrotehniku. Planovi će takođe sadržavati planove lokacije za stanice, stubove za podršku, električnu energiju i održavanje. Planiranje izgradnje uključuje logističku podršku, sidrene nosače, ukrcajne iskrcajne stanice i naravno održavanje. Preliminarno je zakazano planiranje za juni, decembar mesec 2021. godine, a sama izgradnja
za januar 2022. i do jula 2023. godine. Završetak sistema i puštanje u rad pruža menadžmentu priliku da realno osigura da Podvej radi kako je planirano. Operativno osoblje obučit će naravno menadžment u svim aspektima mehaničkog, električnog i za održavanje samih vozila i same trase. Preliminarno puštanje, kako sam rekao, jeste između jula 2023. i septembra 2023. Potpuno otvaranje biće najavljeno kada se naravno stariji članovi kabineta budu prisustvovani za svečano otvaranje, kao što se sve nešto veliko otvara. Potpuno otvaranje je zakazano za oktobar 2023. godine. Drugi projekat će se protezati nekih 17,2 km, prikazano je negde na karti. Ruta će imati 4 kraka. Jedna će biti 8,6 km, druga 3,8, jedna 2,5 i jedna 2,2 km. Dizajniran je podvez za prevoz 500.000 putnika mesečno ili oko 6.200.000 putnika godišnje. Najveća potražnja po satu bit će 20% realno dnevne potražnje ili 4.000 na sat. Očekuje se da će dnevno preneti preko 100 tona tereta na istoj ruti i putnička linija. Znači, ovako planiranje i izgradnje uključuje naravno logističku podršku, kao što sam malo preko i za prethodan projekat, sidrene nosače, ukrcajne stanice. Planiranje i izgradnje zakazano za mart 2022. do septembra 2023. godine. Puštanje u rad planirano je između oktobra 2023. i novembra 2023. a potpuno otvaranje predviđa se za decembar 2023. godine. Evo još nekoliko slika da vidite kako bi to tamo trebalo da izgleda. Realno to bi bilo od mene za vas ovo veče. Pratite nas i dalje, pratite informacije i dešavanja, jer uskoro očekujemo i konkretnije opipljive informacije o mnogim dešavanjima, mnogo detaljnije nego do sada. Realno toliko od mene za vas. Uživajte u večeri i u noći i vidimo se i čujemo se neki drugi ponedeljak. Hvala na pažnju.